Poslednji petak u ovom mesecu i u ovoj godini, kao i svakog poslednjeg petka u mesecu, gost radio televizije Kopernikus Šid je predsednik opštine Nikola Vasić. Godina je iza nas. Je bila teška, laka, vesela, tužna? Bila je teška, ako bi poredili sa 2014. Ne bi rekao da je bila u tom smislu toliko teška, tada su bili malo veći problemi. Ove godine smo imali tu migrantsku krizu, rutu koja ide preko Šida. Stice srećnih okolnosti, kao što sam i nebrojeno puta rekao, jeste da opština Šid nije nešto naročito, odnosno građani da nisu osetili te probleme koji su vezani za prelazak više oko 500.000 ljudi, maltene pola miliona, preko teritorije opštine Šid. Za sada je sve u redu i mislim da bi tako trebalo i da ostane. Ali, kažem, u poređenju sa svim poslovima koji su bili prošle godine, ova godina možemo reći da je nešto manje, manjeg intenziteta, te neke teškoće, ali, evo, kažem da je ovako, možemo reći, u smislu nekih racionalizacija, smenica vlade Republike Srbije i svih tih ponašanja koja su diktirala takav rad lokalne samouprave. Naravno, kad se poredi prošle godine su našu opštinu zadesile poplave, selo Jamena je bilo poplavljeno, ali i ova godina je bila teška, bila izuzetna suša. Mi smo poljoprivredni kraj. Da. Sigurno je to ostavilo traga na recimo rezultate u poljoprivredi, na te prinose, ono što bi trebalo da kao dobar prinos donese i neki profit dobit onima koji se bave poljoprivredom, znači poljoprivrednim proizvođačima. Tako da kažem, evo, sve u svemu, možemo je okarakterisati kao dosta tešku. Nadamo se da ćemo u smislu tih racionalizacija kojih se moramo pridržavati, da ćemo narednu godinu možda nešto imati sličnu kao ovu ili nešto u smislu svih tih nagoveštaja kako vlada to i prezentuje, da će biti možda malo lakše nego ovo. Vi ste neki dan držali sednicu veća, sprema se skupština koja će biti sad u sredu, koja je zakazana sad za sredu. Glavna tema u suštini je rebalans budžeta za ovu godinu i predviđeni budžet za narednu godinu. Da, ključna tačka dnevnog reda će biti budžet za 2016. godinu. Takozvani rebalans, on je u suštini, on se radi u smislu svođenja svih tih aktivnosti koje su bile u 2015. planirane, a možda nisu baš najbolje isplanirane ili nije, ili su zavisle od punjenja budžeta, a praktično znači od prihoda koji, od priliva prihoda koji su kao realni izvor finansiranja lokalne samouprave. Tako da bi se ja malo više osvrnuo na recimo taj naš budžet kojim su planirana sredstva, odnosno iznosi preko koji se vide šta se to planira raditi u 2016. godini. Ja ako se ne varam, izvinjavam se što vam upadam u reč, budžet za ovu godinu je iznosio negde oko 1.038.000.000, je li tako? Tako je, da. Mi smo rebalansom budžeta je taj iznos, milijarda i 38 miliona, a za 2016. godinu mi smo projektovali, planirali, znači programskim budžetiranjem, budžet za 2016. godinu na 1.214.000.000 dinara. U okviru tih 1.214.000.000 dinara, praktično neke aktivnosti koje su započete u 2015. godini, a i opet kažem programski budžetiranje, mi onako kako smo se mi to pripremili za 2016. godinu, nastavak tih aktivnosti. Tako da u svemu tome mi ako krenemo redom i sa nekom konstatacijom pa da kažemo da li će taj biti budžet investicijan, mi imamo nekoliko kapitalnih investicija koje moramo da uradimo. Možda te investicije u neku ruku neko će reći da li su kapitalne, nisu, ali sigurno da jesu po iznosima. Jer obaveze koje mi imamo da uradimo je, to su praktično sanacija mostova u Moroviću na rekama Studva i Bosut. Od predviđenih sredstava
milijardu i 209, je li tako, beše miliona? 14 miliona. Vidim da je predloženo i da se radi ova industrijska zona. Tako je. Šta je još od tih sredstava što je jako bitno za našu opštinu, što će biti urađeno u narednoj godini? Pa evo, već kad ste spomenuli industrijsku zonu, praktično mi smo ove godine već uložili u, odnosno investirali i uložili u izradu projektne dokumentacije za uređenje saobraćajnica u toj industrijskoj zoni. Praktično to je jedna površina, industrijska zona u Adaševci, u kao opština Adaševci, u blizini autoputa, znači koridora A10, jel tako? Da, da. Tako da je ta površina negde oko 125 hektara i ona je podeljena u tri table. Velika je površina, zato ne možemo da krenemo u realizaciju kompletne površine. Kompletne površine, tako da smo se opredelili za ovaj prvi deo i znači ove godine smo krenuli sa projektnom dokumentacijom uređenja saobraćajnice. Iduće godine smo planirali da... To je negde oko 50 hektara, je li tako? Pa negde tako, 40 i nešto do 50 hektara. Vidim takođe iz ovih sredstava da je planirano i za manje poljoprivredna gazdinstva, neka vrsta pomoći, kreditiranja. Ajde nam to podobrije malo objasnite, jer ovo je poljoprivredni kraj i sigurno je da postoji veliki broj zainteresovanih za to. Planirali smo u budžetu ove godine 4 miliona dinara za pomoć takvim poljoprivrednim gazdinstvima, što oni praktično imaju status pravnog lica, za subvencionisanje kamata na kredite koje će oni podizati u određenoj banci, koju ćemo mi praktično kada raspišemo javni poziv, javni oglas, opredeliti se da će to biti ova ili ona banka. To znači sledeće. Mi još sada nismo opredelili, ali na bazi nekakvih iskustava nekih opština koje su to već radile prethodnih godina, dobili smo saznanje da su to najčešće krediti od 300 do 500 hiljada dinara za kupovinu nekakve mašine, alata, ne znam ja, ono što bi bilo repromaterijala, pa nešto što je neophodno u tom smislu kao pomoć recimo za zanavljanje tih proizvodnje. Pa ne proizvodnje, nego tih poljoprivrednih mašina, alata i tako dalje. Da bi, na primjer, ako je kamata 10%, mi subvencionišemo 5% i 50%, znači ostaje kamata 5%. Mada sam ja dobio saznanje da su te kamate i manje. Obično idu oko 7,5% na takve i onda kad vi dobijete neku kamatu na period od godinu, 2-3 dana, 3%, mislim da je to jako povoljna kamata i da je to određeni stimulans. To praktično znači da će opština obezbediti sredstva za subvencionisanje kamata na kredite za koje sada još ne znamo koja će biti visina. I to su bespovratna sredstva. Tako je, bespovratna sredstva. I što se tiče toga, još samo da kažem, to će biti isto tako stvorena je pozicija i za privredu, odnosno preduzetnike i privredna društva koja će isto na određen način kupovati nešto od osnovnih sredstava što im je potrebno u tom smislu do, opet kažem, nekog iznosa. Godina je prošla, verujem da imate neku poruku za naše građane, šta nas čeka sve i šta vi im želite u sledećoj godini. Pa, ja bih ovako samo poručio našim građanima da treba imati veru u ono što radi vlada Republike Srbije i premijer Aleksandar Vučić, da treba imati još malo strpljenja, da u svim tim teškim vremenima ipak ti blagi pomaci i volja za boljim nekim danima u narednoj i nekoj 2017. i svi drugih godina treba da bude u narodu i malo strpljenja i dosta rada. Strpljenja i dosta rada, a ono kao ono što bi na kraju rekao svima, to je opet da
budu malo strpljivi. Prošla je godina, teška je i da im stvarno želim srećnu, uspešnu 2016. godinu,